Mnogo fino deluje. Mnogo fino deluješ, a opasan dečko, znači. Hvala, Zele, drug moj, kao i uvek, raspoložen si i u tvom prisustvu mi uvek fenomenalno. Hvala ti puno. I isto delimo mišljenje. Reci mi, kako se, naravno kad si ti u pitanju, reci mi, molim te, šta je to novo? Kad je u pitanju grupa Legende, dakle, nova pesma, čini mi se, to sam nešto čuo, sad mi reci, da li je istina? Dobro si načuo i odakle te, a dobro, možda, Daša je bio gostovan na nekoj televiziji, pa ste bili zajedno, pa ti je možda nešto gostio. Imaš jako dobar izvor, nova pesma grupe Legende, uskoro izlazi, trebalo bi ovih dana, tako da naši gledaoci i slušaoci, pogotovo koji vole pesme grupe Legende, moći će da se obraduju jednu jako lepoj pesmi. Da, pa dobro, mi ne možemo da očekujemo od Legendi neku ružnu pesmu. Vi uvek pevate o ljubavi, o nekim lepim stvarima. I o životu. Pazi, o životu. Jesi, da meni godine malo, zreo sam ja i nisam baš toliko mlad, ali umem sad tokom života malo taj neki ulazim možda malo u taj zreliji period života s obzirom i da sam i otac i muž i tako dalje. Spoznajem polako život, a i uz Legende tu sam sa životom. A reci mi, ako se osvrnemo na pesmu Miroslava Ilića Nije život jedna žena, da li to važi nekad, da li podržavaš u stvari nekad to, kod nekih? Pa ne, ja što kažem, oženjen sam, imam čerkicu kući, tako da ne bi voleo ni da moja čerki to neko radi, jel tako? Mm-hmm. Tako da, ali boga mi, mnogi tvoje kolege naručuju tu pesmu u kafani. Kad dobro, ja volim da je peo. Ja i sviram, i dok sam radio u kafani, i dok sam svirao harmoniku, peo sam i milion puta i volim i dan danas da je čujem. Mm-hmm. Tako da, mislim, imam oči, nisam slep, volim da pogledam i lepu devojku, lepu ženu, ali ne mora sad to ništa da znači da moram nešto sa njom da imam nešto prisnije. Da, ali znaš kako kažu, oči nekad govore više nego usta. Dobro, opasno si. Vodi ti računa, nemoj ti da... a pazi, moram da vodim računa zbog vas. Znaš, ja u sebi znam šta osjećam, a onda zbog vas moram da prikrivam. Onda, znaš, kao konji, paparaco. Da stavim sebi, kad su tu momci sa kamerama, samo i usi u svoj kljuse. Bravo, legenda moja. Reci mi, kakve su ti novogodišnje odluke za sljedeću godinu? Šta si to rešio da promeniš u svom životu početkom 2003. S obzirom da sam sad snimali smo ove novogodišnje emisije, osvojio sam onaj novčić iz česnice. Aha, dobro. Tako da mi je jako lepo krenulo. Tako da osvojio sam taj novčić, onda je zatim došao neki spa, onako bukvalno paket koji mogu sa svojom porodicom da odem negde na odmor. Mm-hmm. Tako da polako osvajam i mislim da će biti top ova godina, s obzirom da evo i sad je nova pesma kao što smo najavili. I bit će samo rad i uživanje. Da, svjetsko prvenstvo, kakav je tvoj komentar generalno po pitanju toga, evo u nedelju je finale? Da, svjetsko prvenstvo, pa ja iskreno, ako ćemo onako najiskrenije, volim francuski fudbal. Mm-hmm. Volim francuski fudbal, tako da bukvalno Argentina isto, poštovanje Messi i kao zemlja fudbala sve to stoji, ali nekako mi je Francuzi, Mbappe, Dembele, to baš onako kidaju. Kidaju, da. I reci mi, kako uopšte prolazi Božić u tvojoj porodici? Kako ga proslavite? Kakav je običaj uopšte kod vas? Pa tradicionalno. Mm-hmm. Uvek se trudim, pošto i ja volim onako i deci puštam isto takođe našu izbornu lepu muziku, jer moraju da znaju odakle stvari jesu, korene, tradiciju, pa onda poslanik slušaju šta god oni žele i šta god misle da im se sviđa i dopada, ali moraju da onako da tradicionalno se raspitaju i da znaju odakle su koreni, pa poslanik se oni nadograđuju u svom putu. Odlično, bravo, top.